poželeo bih svim Piroćancima srećnu novu godinu i poželeo bih puno sreće i zdravlja pre svega u novoj godini. Poručio bih svim roditeljima da kažem da šalju djecu na sport, sport ima mnogo dobrih osobina i pre svega socijalizacija. Da kažem da budu ne moraju da budu samo košarkaši, ni fudbaleri, bilo koji sportisti, samo da se naš grad razvija, da se što više dece bavi sportom u našem gradu, to je najbitnije.